sam Denis i dobrodošli u novi video. Šta mi je s glasom? Uglavnom, ovo je jedna od stvarno rijetkih situacija kada smo cijela obitelj Domijan na okupu. Dakle, moj brat Milan, moj tata Puško, šalim sa Duško i mama Snele, Snježana. Uglavnom, za danas smo pripremili jedan super izazov kojeg već jako dugo čekam da radim i ful sam se radovao, tako da s obzirom da je moja obitelj danas tu, s njima sam odlučio to snimiti. Riječ je o igri koja se zove Boom Boom Balloon. To je znači challenge gdje smo u ovu neku napravu napuhali balon, kao što ga vidite, ima prekrasnu facu. Bacamo kockicu, ako dobijem broj 4, onda po jednu ovu iglu moramo zabadati u tu napravu 4 puta, mora znači 4 puta kliknuti. I gubitnik je onaj kome pukne balon, a ovo je stvarno specijalna vrsta balona koja je toliko savitljiva i baš teško puca. Jeste spremni? Jesmo. Ko će prvi? Ajde, počnimo s ove strane, od tebe. 4, evo, pričali smo baš o toj brojici. 1. Nije još. Ajde. To je 2, to je 2. 3. 4. Okej. Sad ja. Tamo sam zaspao. Isto 4. Ja ću tu. 1, 2, 3, 4, ok. Let's do it! Na podu, 3. Znači moje, na meni da kuca. Čekaj da se vidi faca. To je 2 i 3, ok. 2. Znači lagano kreni, baš ono, da te ne odleti sve odjednom. Pozdrav ljudi, ja sam Fiko. 1, 2, ok. Ajde sad ja. 2. Nađi se i rupu za koju misliš da neće. Nađi se rupu. Ooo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 
sad? Jedan. To. Evo tu se dolje možda. Jedan. Tri. Sad ću kuknut. Jedan. Da. Tri. Ok. I uglavnom, ako sad ispraznimo i strošimo odnosno sve ove bodlje, onda bodemo ove koje su još unutra. Šest. Ajoj. baš me zanima ko više puknut balon. A meni će ga raz. Da ti će. Ajmo sada. Ajde. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Ispikam se iz ova. Ok, jedan balon je puknuo. Ok, na redu je drugi balon. S obzirom da je tata da izgubio, nastavlja opet. Daj se samo malo ovako tu u kadar da se vidi. Ok, četiri. Da, uglavnom gubitniku ćemo razbiti jaje na glavu. Trine, četiri. Četiri, ok, ti si. Šest. Šest klikova. Obratno. Da, ne. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Za sad su mama i tata gubitnici. Znači, s obzirom da je nas četvero, trebali smo četiri puta igrat, tako da ako sad nekome puknu od vas dvoje, moramo vam razbiti jaje na glavu. Meni je žao. Ok, ljudi, treći balon je na redu. Ko je izgubil? Ti prva krećeš. Pet. Ti baš dobivaš ubitačne brojke. Jedan, tri, to je dva. Tri, četiri, pet. Opa. Ok. Tri. Mislim da mogu tebi sad. Ovisi ti za vode, nema tu neće. Jedan. Dva. Tri. Sad ću dobiti šest, opa. Šest, eto ti. Pičku mater. Mi sam si ga pukam, tako je. Jedan. Dva. Kad si mi prije. I sada, evo, od nas prve... Okej,
Loser, loser, loser. Još sam samo ja osoba mi nije pukao balon. Tako da, evo, kome sad pukne balon od njih troje, njima ide jaj na glavu. Ok, sad je na peti je, Piko kreće prvi jer je u prošloj rundi izgubio. Dva. Ajme, sad je meni garant. Neće. Idemo od ozdo. Jedan. Dva. Četiri. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Ok. Ti. Dva. Jel'o vako? Tebi pukne sad. Da. Jedan, dva, evo, iz prve. I to podeš. Ne šest, ne šest, ne šest. Pet. Ok. Čekaj, mi se da najbolje tu. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Pet. Ok. Sad ako dobijem šest ću se ubiti. Jedan. Jedan. Znači meni je sudjen. A možda ti dobiješ jedan. Jedan. Ok. Aj, ne nego meni. Četiri. Ajo. Ajo. Aj, gotovo je. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Dobro. Ajde mama. Izgleda kao Hellraiser. Što mislite koji broj? Šest. Jel ovako? Da. Ajde mama. Ne tako, ovako. Okreni ovako, baš da oni vide. Ubij ga mama, ubij, ubij. Ubij dva. Tri. Četiri. Ovo je eksplodiralo. Nije. Dobro. Ja trebala bi dobiti jaja. Dobro, ajde. Ali ajde, ajmo ovako, ajde, još ćemo jednu bonus rundu. Još ćemo jednu bonus rundu kako sad bude. Ti ćeš jedno dobiti jaja u glavu, ali ćemo još jednu bonus rundu. Tako ono bilo, nešto ajme. Šta mi je? Okej, zadnja runda. Mama je onako izgubila, tako da dobit će u glavu, ali odlučili smo nabaciti ipak još jednu bonus rundu, pošto je igra prezabavna. Započet ćemo sa mnom, tako da idemo! Pet. Okej. Tri. Tri. Ne? Ja ću ti radi tako da će ja morat dobiti jaje. Ako izgubiš opet dobit ćeš dva jaja u glavu. Jedan, dva, tri, četiri. Hajjoj. Dva. Dva, ajde dobro si prošla. Bolje ti je gore. Neću. Obratno opet. Ne znam zašto imaš. Evo ga, dva. Kako ti uvijek iz prve tako? Tri. Ok. Znači meni je sudnjeno. Tri. A možda dobiš ti tata jedan? Da, da. Ali vrijedan. Ok. Ovo je bilo dobro. Ajde tata. Da ti mi dobro opališ jaj. Ne. Puknut će 100%. Neće. Malo će. Nije, nije. Jedan da dobim jedan, evo. Pet. Majko. Klavu na guzice. Majko. Gotovo je. Volim. Da vidim. A možda. Jedan. Dva. Tri. A puknut će. Četiri. Nevjerovatno, Isuse, a mislim... Da. Mama, dva jaja ćeš dobiti glavu. Mama, dobi. Tri. Jedno ću dobiti, ajde. Tri, tri, tri. Di ćeš. Moćeš palačinke napraviti. Jel ovako, čekaj. Da. Meni se jedu palačinke, super. Polagano. Polagano. Dva. Polagano. Isuse.
Dobro jaje. Fak, mama izgubila si, mislim da znaš šta ti je sad činit, odnosno šta je meni činit. Sa gušnjem će ti razbiti jaja na glavu. Ovo je naš quality family time, razbijemo si jaja na glavu. Daj, Mirane, odi mi plizu u frič po jedno jaje. I vas dvoje se udaljite da ne bi bilo mokro po vama jaja. Ok, ljudi, ne znam kome je gore ovo i traumatičnije iskustvo, meni, vlastitoj mami razbiti jaje na glavi ili njoj? Jesi spremna? O, da. Zato te volim. Kad se srušio na cijest. Hoćeš se ljutit na mene? Ne. Igra je igra. Sve za pregled. Ajmo, za igru. Kad se ugasi kamera si gotovo. Za igru. Koliko lajkova da ostave na videu? 20.000. Ok. 3, 4... Oh! Pičku materinu! Denis! A sad si kao čudi. Ovo je bio udarac. A moram na delo. So, ajme mama, sorry mama. Nema me se odreći. Da, neću da, ajmo. Odi per. Sorry mama još jednom. Nadam se da vam se ovaj jako čudni video sviđao. Ako vam se sviđa, svakako nabacite like i ne zaboravite se... Meni si usro tenisicu! Malo da. Malo. Svakako ne zaboravite se pretplatiti na kanal, isto tako i na kanal Odmah Buraza. Moji roditelji nemaju YouTube kanale, tako da ne možete se pretplatiti na njih. Još, nikad ne znaš. Uglavnom ljudi, eto čuli ste, 20.000 lajkova i to je to, vidimo se... I vidimo se... To ti je za tenisicu! Znači... Džubre jedno šugalo, ooo, sad si. Ajme, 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 ajme. Još se, znači... Još se znači... Još se na kraju, znači idem ga prebit i poskliznem se na pod. Na razbijeno jaje. Drž. To se nije razbijelo ovo. Drž. Priši s ovim jajem. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se drugi put. Ovo je bolje da se trebalo.